svima, ovdje Avatar Kyoshi. Ovo je presmešno. Za ubistvo Čina Velikog ovaj sud proglašava Avatara... Ja sam ubila Čina osvajača. Užasnog tiranina. Čin je širio svoju vojsku u sve krajeve kontinenta. Kada je došao do vrata poluostrva gde smo mi živeli, tražio je našu trenutnu predaju. Upozorila sam ga da neću sedeti skrštenih ruku dok on uzima naš dom, ali on nije odustajao. Na taj dan odvojili smo se od kopna. Stvorila sam ostrvo Kyoshi da bi moj narod bio siguran od osvajača. I šta se upravo dogodilo? Na neki način ti si priznao. Žao mi je. I proglašavam te krivim.